Hello, dobrodošli u novi video, novu epizodu. Danas idemo da vidimo dok smo stigli, inače nemam ni pojma znači dok sam stigao, pošto nisam snimao par dana, zaboravio sam dok sam stigao. Kao što se možete setiti, koji ste gledali naravno u prethodnoj epizodi, ja sam ovdje, koliko se sjećam, trebao da ubrzam vrijeme, da mi poraste soja na tri njive, i imam onu pšenicu, ako budem to teo da vršem, da nju uzmem za kokoške, da kupim i kokoške, tako da vidjet ćemo i to. Ali u suštini malo mi dropa igrica jer sam imao neki ovaj update na grafičkoj, tako da idem da vidim samo šta se zbiva, šta sam ja rekao da ću da radim. Ja sam znači ono totalno zaboravio. E sad, znači imamo ovo, znači dobro, to je bilo to, znači da odradim taj deo. Ništa, ovdje sam đubre mislim bacio, fertilizer jedan je bačen, to je to. Mogli bi da ubrzamo vrijeme i odmah da vršemo, ja ne znam gdje je kombajn. Kombajn ja mislim ovdje. Jest, trebalo bi da je u ovom đavolu. Ta je bre ovo, otvaraj, otvaraj! Ja sam vaš. E, čoveče, gdje mi je kombajn? Šta sam ja radio s kombajnom? A, evo ga, jebem ti život. A evo te, nema mi kombajna, rekao, šta se desilo, neko ukro kombajn jebat. Evo ga kombajna. Ha ha, tu je kombajnić. A mi idemo, pošto neće sad ništa da ovo, nemam hrane, mislio sam da kupim ovaj đavol, a od toga nema ništa. Tako da, idemo, da ubrzamo vrijeme jedan dan, to jest, ili jedan dan. Septembar, oktobar, da. Da ubrzamo da poraste ovo. Ubrzali smo, poraslo, idemo da rokam. Ja ću sada sedam u kombajn i da ga zagrijem i onda da ga tuvišem. To je taj rad. Samo da se ja uštelujem. Samo da ga ja uštelujem za rikverac. Evo ga radi, sad treba podići. Zaboravio sam na što se ovo podiže, evo ga. Gdje beše ovaj đavo? Čekaj. Idemo gas. Čekaj da ga roknem ja odmah u treću, bre šta? Idemo znači da vršemo soy beans, a ovo je knap, evo vidite, knap knapova znači. Ovdje samo ja znam da prođem i niko više. Ovdje ćemo da ga potopimo u vodu, čekaj sam da prođem ja ovdje, sad da ga isprljam odmah, neću ni krenuti naravno. Ajmo sad, gasu patu, samo da setim ja kako ovo radi, evo. Kako ovo pali, alo pa, evo ka. Uš, ali se čuje jebem ti život. Ajmo, e do mojeg. To bi rekao David Mauna. Ne, ja se malo ćemo izvana, pa šta da radimo sa šta, ne može. Kad ne može, ne može šta da se radi. Sad ćemo malo izvana ovako, da spičimo ovu njivu i onda idemo na one dve. Morat ćemo samo da uzmemo nešto čime ćemo da vučemo ovu soju. Moram je, mislim, neku prikolicu, samo neki traktor i to da doteramo njivu. Da bi imao čime to da radim. A vi se zapacite i uživajte. Šta drugo dan kaže. Evo tek smo prvi krug znači obišli posle 100 godina. Znači tek prvi krug. Tako da potrajat će ovo. To je definitivno. Ali šta da se radi. Malo ću ga i na GPS, malo ću ovako, malo ću onako. Evo tu je još molim da se napuni. Taman sad ovo da spustim do kraja. I idem po traktor s prikolicom. Najvratnije ću uzeti torped, ovoga IMT-a, da idem sa njim časom to da odradim, da iskipam jer mi ono baš ono, jednostavno, da ga ne punim ono baš do kraja, ono, nema poente i to, mi ga ovdje dostavimo, nek radi, misli šta mu fali ono, bolje onda radi nego da je ugašen, dok ja upalim ovo ono, evo ga, uš, mališko, dajde prikoljica. Sada mi greota mi da ga koristim, oprosam ga skoro, je, baš stranje. Ide gas u patos, samo da ja njega ovdje šaltam, znači na maks, ajmo, to je to. Sad njega mogu iz prvog lica, ovdje neravno, ajde gas, kud kako, da je ovdje da prođem, da ne idemo odmah u blato, jeventi, odmah mi prljav traktor bude. Sad ćemo mi to ovako, ništa njega neka ovdje, on mi sad na primjer ne smeta, pošto ću ja ovdje da rokam svoju i dalje, vidi ovo. Pošto ću ja da rokam svoju i dalje, tako da, ispraznilo se. Mi možemo da krenemo dalje, naravno po GPS ćemo opet. Sad sam rješio da malo i ovo sredim ovdje koje bare, da ne ulazim u nju. Ono baš preznuto, da rekao ovako malo okolišam, još jednom. I onda ovdje može lagano da se prolazi bez problema. Idemo kružni tok, to je to. Evo opet se puni, opet je tu na 90%, tako da sad opet tam da stignem pa idem odmah da kipujem, da ga ne prepunim. Mada ne bi trebalo, nema tu neke mase, sada to puni brzo i te stvari. Tako da jebemo mater koliko bude.
da će ga prepuni do tamo. A evo će, ništa, ništa, sad ćemo mi idemo do tamo, iskipamo, idemo dalje, za iste pare. Ovo neće ni stati, u aprikolce je 5 tona, a u njega valjda stane 3,5, tako da 3,5 i 3,5, 7 tona. Ne može da stane sve, nema veze, stalo je dosta, čekaj samo da ga pripalim. E, to je to. Sad idem više onako napred nazad, onako sad ovdje gdje sam izašao, tu se odmah i vraćam, nekako mi ono, ne mogu da obilazim u krug, djeluje mi kao da je mnogo duže nego ovako. Jeste, kao dok se okrene mi to, ali nekako mi brže, tako mi barem djeluje. Evo, ako GPS i opet gas idemo, znači nema tu šta. Što je najbitnije, ja sam tu negdje na oko pola, tj. Prišao sam pola, tako da, realno, brzo će biti gotovo. Samo da završim tu njivu, pa imam one dve male, i onda opet đubre na sve njive, mora da se to sprema, ovaj te zebanci, imam i onu pšenicu da vidim da kupim. Pre toga moram da prodam soju, da bi imao pauri, da bi imao od čega da radim, to jest da bi imao od čega da kupim tu njivu, da bi mogao da vršem, tako da ću ja kombajn odmah da oteram na pšenicu, sam da je ne površe neko drugi, da oteram kombajn na pšenicu i idem da da prodam soju. Hop, jebem u život, ovo se napunilo, znači večas posle. Nema veze, idemo mi tamo časom da ovo kipamo kod mene na farmicu, može i ovu da, samo da okolišamo kroz ovu njivu, da se baš ne kalja traktor odmah na početku, kako se zove baš ono sranje, ali je traktorčina jebem ti život, kad izađem izvana. Ovdje, ovdje, ovo kipuje rikvetska, ona, u tom nekom fazonu je bilo prošli put, sad imamo kako će ide. Zaboravio sam da hud sam isključio i da ne vidim kad dođe ono i, da se iskipuje, ja to ne vidim, tako da, evo sad radi. Mislim rad inače nego nisam vidio. Idemo po ostatak sojbinca da se površe sav i kupujem novi traktor. A vidjet ćete i koji, neće biti naravno neka džoka i te stvari. Biće jedan veoma lep traktor, mislim lep, dobar i svima veoma poznat, baš veoma, ne malo poznat, nego veoma poznat. Jedino mi se sviđa kod tog traktora što ide mnogo brzo, 60 na sat, tako da sa njim vučem ovo da prodam. To će biti ono najlakša prodaja, tako moram uzeti možda veću prikolicu i to kasnije, ali za sad nek ostane ovako kako jeste i to je to. Kasnije uzimamo neki bolji kombajn, vidjet ćemo i koji. To jest sljedeću sezonu, znači ovu sad sezonu kako bude, bude, ali sljedeću sezonu hoću bolji kombajn. Koliko toliko bolji, ali da bude bolji, a ne zmaj, tako da vidjet ću neki dobar da uzmem. Ne znam koji, ali imam nešto u planu, ali vidjet ću da ću to uzeti. Pišite mi u komentare koji kombajn da uzmem. Kako će vam se svidjeti ovaj traktor koji budem uzeo, da li treba nešto se promijeni, da se doradi, da se nešto izbaci. Samo da ga ja ovdje izmanevrišem, da ja njega ovdje spičim nizbrdo i javim se kad sve ovo završim, da ne tupim više, mislim ono, ostalo 3 godine ovdje da vršem ovo. Kad završim sve ovo, ceo taj deo, ja se onda javim. I samo ću vam reći jednu stvar, a to je da vučemo posljednje otkose, što se tiče sojbinca. Posljednje otkose i završavamo ovu njivu, kao što sam rekao da ću javiti kad je budem završavao, to jest kad budem završio, ali ono, ajde kad se ja malo ranije, a ono kao iz fore i to. Završavamo ovaj deo, prelazimo na novi deo, to jest na dva nova deo. Zatim, vidjet ćemo šta dalje, naravno post toga odmah idem da kupim traktor i da prodam soju i da kupim onu njivu sa pšenicom, da i nju skinem, pošto stvarno ono, treba će mi soj beans, kao i ova pšenica za životinje, tako da meni je to sad najpotrebnije. A da morao bi, ostavim ovdje traktorče, vozi mile motorače. Idem da iskipam ovo, da se vratim po to, da ne idem tamo s punim kombajnom bez veze, idem časom ove dve ture da odvučem do mog silosa i da iskipam eto časom, a ne da vučem tamo pun kombajn, pa onda idem tamo da kipujem. Čekaj da ima ovdje, da ga učačkam odavde. Ček da im samo imali i, vjerojatno ovako malo na kant da se to nešto, evo ka, da ga malo ono, eto, malo samo. Ovo završavam uskoro, to jest nije ni uskoro, boga mi potrebaće one dve njivice male, tako da, ono, ali sad kad budem uzeo pare, to će mi biti ono, uff, znači neću uopšte osjetiti da sam faktički radio. To mi je jedino ono što me drži još. Ček šta me drži, jebem, čovječe, skrete im prikolica prevremena, jer gledam šta je sad, rekao, podbočilo mi se tu. Al vozim u rikverc, znači ono bolbona je. Gledajte, mogu da radim što hoću. Ajmo sad ovako tu, ovdje polakice moramo. Op, op, ne sjebem točkove, čovječe, ima da mi se raspadne traktor zbog ovoga. Idemo i ovo da iskipujem i onda idemo sa praznim kombajnom da vršem. Ja mislim da možda
neće stati jedna njiva u kombajn, a možda i hoće, male su dve njive. Mora da se počne, što bi se reklo, let's go, mili. Čekaj, to, ajde ovo, jebi ga, čekaj. To je posao, bre. Ajde, bre, ne mogu više onako da gledam kombajn. Da je onako, ujebem ti pravo u krš. Ili ti u baru. Tu je nedo ovdje, opa, Roki moj, direkte sam ga zamočio. Ne veze, teraj. Jo, još si zaglad. Teraj, rikverc. Ja šta je? Zabao sam ga bio i to domaćinski. Sad čekaj vidim kuda prođem, sunce ti. Ajde ovuda, op. Uj, au moje muke, hoću ja veći kombajn. Nisu i malim, ne mogu ni da prođem. Kreši, pali, lomi, teraj. Ajde. Opet sam upao u ovo. Pa jel moguće tri put upadam za minutu u neke baruštine? Čekaj, more vidi ja nešto sam ga prespojio ovdje na treću brzinu. Bre, šta je ovo? Idemo i ovdje. Prezela pšenica, bajo moj. Jebaj ga. Ne vredi, od pšenice nemamo ništa danas. Ako jedino nema neka druga njiva. Ali od te nema ništa, tako da ćemo to kupiti i morati da odmah oremo, da spremamo za dalje. Da ćemo ovdje džepni S, ja mislim da sam ga dobro uštelovo. Tako da, pičimo ovdje. Završavamo ovdje, spajamo ovu njivu sa travom, to sam rekao ja mislim u prethodnom videu. Spojit ćemo ove dve trave, to sigurno, i ove dve njive ću spojiti, tako da za sad će to tako biti, a kasnije ćemo naravno vidjeti o tom potom kako i šta. Ali dalje nećemo ići, zato što je i tamo sve pod blatom, ali mi ćemo ovdje ranije to da napravimo dva ona, kako se kaže, obrastka ona, mislim, dva otkosa ću da napravim. Da bi mogao da ovdje da se okrećem s kombajnom posle, a ne da me jebava stalno da upadamo u blat. Sad ćemo mi to ovdje brzinski da ovo završimo, mislim, realno. Jeste mali header i sve to, planiram da uzem neki veći kombajn, mislim veći, vjerojatno ne nešto veći mnogo, ali sa većim headerom. Tako da vidjet ćemo. Bam. Sad ćemo mi ovdje da izvučemo crtu. Slike po čepnom mesu. Tako da... Ono, ne mogu da nišanim sa tamo i to prašina i sve živo, tako da ćemo ovako polako. Koji pogled, biti otvore prozor ovdje. Ajmo, još jedan krug moramo proći, znači da bi to funkcionisalo, znači ovako ne vredi mi ništa. Morat će još jedan kružić tu da krenemo. Sigurno, dole možda i dva kruga, to jest još dva put vratine da prođem. Zato što u donjem delu imam blato, u gore nemam. Tako da bi trebao možda čak i dole da prođem dva puta još kada ga malo ovako da imamo kako radi dobro valjda. Ne omašavam ništa, ja se nadam da ne omašavam, nemam pojma u stvari, ali ono, tako da vidjet ćemo još šta ćemo i kako ćemo samo za ovaj jebeni kombajn da uzem neki bolji, ništa drugo. To je to, ajmo opet čepni jes. Tako da mislim ovo, ta sad trava ova, mislim pšenica je gotova, trava će doći umjesto pšenice, nju ću sejati odmah, znači umjesto pšenice. Samo ću je pretanjirati, zato što ne treba mi da je orem, jer ja svejedno sejem travu, tako da bole me ovo šta će tu biti. Neće stati ovo sigurno u jednu prikolicu ako ovako bude nastavilo, što mi se sviđa, mislim to je 5 tona. To su lepe pare, čuj. To su velike power, bre, alo. Još sad kad budem išao da prodam to sve, kad kupim novi traktor, onda će da bude biznis sve u fullu, brato. Kad uzmem pare, doduše neke pare će to za tu njivu, ali to nema veze, svejedno. Biće para i za njivu i za sve. Traktor nije skup, ja mislim da ne ide oko 6000 evra, nisam siguran ali tako nešto. Tako da što se tiče traktora, traktor i nije nešto skup. To mi se sviđa, zato ga i uzimam. Možda čak i previše jeftin, ali jebi ga, igrica je to, tako da ta sad nije ne znam šta ono je. Ipak prelazim čak i treće vratine. Treba će mi treće, zato što mi je lakše okretati kombajn i sve. Jezda je ovo njiva mala, kratka, nikakva. Ali lakše mi je okretati kombajn i sve, a poslije spojiti njive, tako da će biti to sve drugačije. Daj mi moj traktorče, vozi mile motorče. O da jebote, ja zaboravio. Opet blato, jebem u mater. I zaboravio sam, čekaj, vuču da palim. Da izbaci iz ovoga, evo ga. To je za jedan dan sam ubrzo vrijeme, gled porast trava ovdje. Jebem u život, nema veze, sad ću ja časom ovdje skipam. I idem ponovo da praznim tamo, mada opet ću morati vjerojatno. Ne vjerujem da će stane ono jedan kombajn, ali opet možda i ovo će otko znam. Svejedno mi ne gine, ako bude trebalo i dva puta idem tamo, svejedno ću morat dva puta, tako da šta je sad tu je. Vidimo koliko imamo mi ovdje pšenice, ove sojbinca, ujebem ti 20 tona. Bajo moja će ujeb,
Pauri, Ma da bude bre para ko pleve bre, alo. Ja neću znati šta ću s parama. Mogu da pozemljujem pod kamatu. Sad kako ovdje izgasiram, da ovo završim. Bajo moj, ujebem ti, zaboravi da je blato ovdje. A onda idem da vozim novi moj traktorčić. Ne mogu više ovaj da vozim. Ujebem ti opet u blato. Ovaj mi je malo spor. Blato se ne vidi izdaleka ovako kroz kabinu kad gledam. A ovdje sam ga, znači joj. Teško će ovo da stane u jedan kombajn. Baš teško, obišao sam tri kruga. Doduše, ovo su najveća tri kruga koje postoje u ove dve njive, zato što je kroz u krug. Tako da ono, ali opet mislim da neće stati. Neće moći sve da se karabuđe u to. Hoće li ga danas isprazniti? Ovo sam ovdje dvoje vratine, da, ovdje su dvoje, mora još jedno. Ne, o kaki. Neću ja sa dvojim dve vratine ovdje da radim. Da se tu patim, da upadam opet u ono blato i te stvari, tako da ćemo da ponovimo ipak ovdje. Gledamo vidimo malo šta je s ovim headerom, jebem u život. Nisam ga ni štel ovo. I šta se ovdje kao, ostaje mi jedan red, jel? 100% mi ostaje malo, ne vjerujem da mora da stigne do kraja, ali taj ima veze. To sad mislim nije ni važno, no ako ostane malo, pokupit ću šta sad jedan onaj redić. Ne vredi, moram kipovati ovo, ne može da stane, znači nema šanse. Čak ni do gore mi ne može stati ovo sve. Jer ostaje mi jedan red i to, tako da. I ostaje ovo, ne može stati, a ja ću vidjeti ako ne može, moram ići kući da ovo kipujem, pa ponovo da dođem. Mislim šta je tu je ono, sada se radi, sam da ga nacinculiram tu, prilike još malo. Tu je to, mislim ono, vidjet ću ako bude moglo, može, ako ne može, ja ću onda da obiđem, koliko treba napunim kombajn i odo da kipujem opet prikolicu i da se vratim da to kipujem ovaj đavo iz kombajna to što mi ostane, više ovo ne mora stane više. Idem da dovršim ovo. Joj bože, kako mi je, znači ono, jedva čekam da uzmem neki veći kombajn. To jest veći header, od kombajn dalje ima 100 konja ili 1000 manje više, bitno je da je veći header. Mislim da sam našao neki kombajn s većim headerom, nemam pojma koji je, ali vidjet ću da li će da radi to sve kako funkcioniše, tako da vidjet ćemo. Ljudovi, evo i ovo privodimo kraju, znači još jedan otkos imamo i hvala Bogu, završavamo što se tiče ovoga. A završavamo što se tiče svega, jer ni one pšenice nemamo, tako da to je to, mislim nećemo ništa više raditi što se tiče kombajna u ovoj epizodi. Bacamo se na neku zaradu od ove soje da i to trasim, hvala Bogu. Ajmo B, to, čekaj, ajdi ovo da mi ne ostaje, zauvar mi je svaki tent. Da ovo kipnem i odo kući, da otvaram prvo ovaj kombajn tamo da ga ostavim, da ga sklonim s dnevnog reda, za danas je dosta mislim kombajniranja ako ćemo pošteno. To je taj rad ljudi, ovo je znači gotovo, idemo po naš traktorko, da ga dotaram kući i da kupim onaj kako se zove taj novi traktor i da potiram neku veću prikolicu jer realno da teram sa 5 tona, a imam tamo 25, znači treba 5 puta da idem tamo vam, nema šansu. Da ovo iskipam. I kako se zove da sklonim tu prikolicu zato što nema ona, mislim ima zakačku ali joj ne radi koliko ja znam, ne može se prikači ništa. A mi idemo do šopa da kupimo jedan traktorčić, to jest evo sad ćemo da kupimo preko tableta, da ne idem tamo mrzi me. Ovaj Belarus, ovaj mali šank, stavljamo najjači motor, ovo crveno apply, hvala leži jebe. Čekaj da ima malo neka bolja jebe, pa nema realno ova ja mislim i najbolja, 100% apply. To je to. Evo 6000 evrića, idemo na baj. Traktor je kupljen, sad mi treba jedna prikolica. Na primjer, samo da vidimo šta bi uzeo. Evo mene, vraćam se sa dve iste onakve, samo malo manje. Zato što je ono bilo vjerojatno za nešto drugo, tipa za neku travu i te stvari. Sad ćemo da vidimo da li može ovo. Idemo, može, može. Roki moj može, 29 start. Narokam dve pune prikolice, idem da uzmem pare. Samo da moram sklonim ovoga. Jer sad moram ići ono u krug, pošto imam dve dvoosobinke. Nabrebam obe i onda ćemo da vidimo koliko ću para uzeti. Čekaj da se vidim gdje se to prodaje. Idemo di je, evo ga ovdje. Okej, znači idemo na put, pratimo put i stižemo. Idemo sad, čekaj da ga ušaltamo ovako. Idemo sad, znači moramo da se dokopamo puta. I onda posle toga znači idemo ovuda, to je to znači. Samo ću ja, pošto sam isprljao traktor, da operem ovoga, zato što kad budem putem išao da mogu lakše da gledam kud idem i to. A i kad dođem tamo da ne kažu ljudi vidi ovaj ali je došao s prljaj traktorom, a ja ga tek sad kupio. To je to bilo još gore na primjer. Da se malo hvalim kako imam čist traktor. E sad,
da bi se ja hvalio kakav čist traktor, morao bi da stinem do njive bez da upadnem u blato. Evo pravo niz komšinu njivu ovde, pa ćemo posle vam da ga džanđimo, e. Sad ćemo da ga džanđimo, čim mi se dokopam puta dešnjaka, dešnjaka i sam pravo. Eveka. Ajmo, gas. Kako promeni zvuk, jebote. Oj, jebem ti. Gas, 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 gas. Mislim da nema još i traktora, bilo bi još bolje. Ovih auta, ali šta sad? Neću da gasim to. Čekaj. U stvari, ovako. Eto. Uš. Izlo mi se živi ovde. Sad ćemo da ga zaletimo ovde nizbrdo. To. 20.000 darki, to je skoro, ako je 4.000 evra, to je skoro 80.000 evrića. Ja mislim da će to do sad biti najveća zarada, je. Samo što je daleko, ali nema veze. Za ove pare ne žalim. I to još ću jedan put odem. Što je naravno još i bolje. Boga mi, Džanđi ga dobro je. Malo prije sam morao da prešaltam u treću zato što se udavio gore, još ja malo nešto pustio gasa zbog auta. I boga mi, morao sam da ga vraćam u treću i posle kad sam ga vratio u četvrtu, kad je to krenulo, kad je ruknulo. Rekao izleti motor napolje. Evo mi polako stižemo, mislim polako, evo ga ispred ovoga je taj đavo. Sad ćemo sad da vidimo gde je. Pošto ima tri neka sell pointa za nešto. Samo da uhvatimo onaj pravi. Ne znam da li ovaj traktor ima neki IC, moram probati. Ali to je, mislim, ovdje. Jeste. Idemo sad ovdje. O, vidi igračka! 1000 evra! 1000 evra, 1000 evra, moja igračka! Joj! Da, 1000 evrića, bre! Čekaj, ovo samo da vratim brzinu. Eto. To je to. Op, koče. Šta je ovo, bre? Ajde još malo naprijed. Op. Idemo sad vratimo prva bam, druga bam, evo. Kipuju sobe. Au, vidi pari. Vidi pari, 94.000, koliko sam uzeo, 82, skoro 83.000. Što uopšte nije malo, ja ovu prikolicu ću da kupim. Za cash lovu, znači, vredi svaku paru, je. Sad vidim da li nema neki IC ovde. Stani. Ne, au, vidi IC ova, ljudi. Au, gle ovo, pališ i gasiš traktor, jevo. Gledaj ovo, bajo. Bajo liče, šta je ovo? Gle ovo, levi žmigavac. Desni žmigavac. Uje, šta je ovo? Gle svetla, jebote. Vidi ovo. What the fuck? A? No. Klima radio. Ne, serije. What the fuck je ovo, vrat? Ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa, ček sam da ovo, evo ga, ovo mi se sviđa bre, alo, vidi ovo ima svetlo u kabini, what the fuck jebote. Šta je ovo, sva četiri, kurac ovo se ne vidi, gornja svetla. Čekaj, vidim šta je ovo, ovo su donja svetla, čekaj. Ovo, a ovo su zadnja, what the fuck jebote. I ovo, prednja valjda velika. Ja šta su na kabini? Čedim sva četiri. Jebi ga sjebame. Evo ga. Gledaj ovo. What the fuck? Au. Au, Rocky. Čedim ima još. Ima ovo. Ima ovo. Ovo. Ček, mora kontra. Jebem ti život. Sve se otvara. Dobro se šiber ne otvara je.
Da se on otvara, znači je, onda bi bilo ono. Gledaj ovo. Au, a mi se sviđa. Ovo znači top traktor, ljudi. Top traktor. I 150 konja, sve u fullu, brate. Čekaj, sad se ga izbacu iz brzine. Ajmo. Ajde, gas. Idemo, vraćamo se nazad kući našoj. Sa 94.000 evra u džepu. Skoro 100.000, znači. Smo ovdje zaradili, znači to je top. Ajmo, četvrta. Tako da, to je, ja mislim, ono, lepa para, jest da je malo ono, nabunčio sam se, napatio, ali vredelo je. Idem da kupim njivu i to će biti to za ovu epizodu. Mislim, realno, dodužilo se na maks, tako da bolje da bude jedna kraća epizoda, pa sljedeći put jedna duža. Ne znam kako se vama svidjela epizoda, ako jeste, ostavite sub, like i share, nemojte zaboravite. A mi se vozamo sad do kuće. Ovako, mislim, na ono, kako se kaže, laganini. Mislim, ono, idem samo da odem do kuće, ništa drugo je. U stvari, trebao sam ovdje samo da otkačim ovu prvu prikolicu. Koči. Na G i ovo Q. Da vratim sve tri, hoću. I kupit ću jednu za sebe da imam veliku. Mislim, veliku isto koji i ova, samo što će biti malo veća. I to je to. Vidio ovaj 62 roka bajo. 62 bajo liče. Idemo u cikcak ovdje. Idemo da odem samo do ovog djavola, što ću učim prednju i zadnju vuču da mi raskvači vuče, da ne bi sjebao diferencijal ovdje, pošto idem prebrzo za prednju vuču. I sad dođem kući i ono pare u džepu. Znači, zanimljivo. Veoma. Video, puštio sam muziku. Jebe mi ti. Šta je ovo, bre, čovječe? Jel ugasio ovaj radio sad? Jebe mi ti radio. Pade me. E sad. Ovdje, znači, stižemo kući. Idemo ovdje. Spičimo to. Da se pohvalim kako sam uzeo pare. Ništa drugo, mislim, samo da se pohvalim i dosta. Pa ćemo za sljedeću epizodicu da radimo baš opasno, jer se ove njive treba srediti. Onu treba kupiti. Trebamo, znači, srediti tu njivu i trebamo posijati travu. Tako da, bit će posla sljedeću epizodu na maks. A vi pišite kako vam se svidio video. I, naravno, bacite like, sub i share. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. A do tad jedan veliki pozdrav. Ćao!